Я это не писала. Došlo celo da legi za školski sala da podrže Bojanu. Pored ovog cveća, mi naši Bojani spremamo mnogo iznenađenja koje će za sada ostati tajna. Divno, divno. Mladi ljudi, ne samo oni, mislim na sve koji su bili i u finalu i koji su se takmičili. Jedna lepota. Hvala svima puno što su uz nas i danas da ćemo da opravdamo vašu podršku koju su nam sve ovo vreme pružali.